Dobar dan, gospodine. Dobar dan. Vi šetate sa vašim sinom? Naravno. Svratili ste ovde? Svratio sam ovde, da odam čast, odnosno da, kako se to kaže, pomen ovoj devojci koja je preminula, odnosno poginula ovde, na Keju. I kako vi kao otac reagujete? Pa zabrinut sam za, za svoje dete prevashodno, kao i za svu drugu decu, zbog toga što je ovo možda primjer kako ne treba raditi. Drugo, primjer šta bi trebalo svi da preduzmemo da se poboljša situacija. Šta bi trebalo da se preduzme, gospodine? Po meni bi trebalo ovde obeležiti da postoji opasnost. Trebalo bi produžiti ovu ogradu do kraja, da nekome opet ne padne na pamet da to uradi. Takođe, mislim da hidroelektrana mora da obaveštava građanstvo kad će pustati vodu, jer je nivo vode ta drastično povećan. Dođi mali, mali, dođi ovamo. I postoji mogućnost da i dole niz vodu nekom ima problema i da pogine. Znate da neko ne tumači šta ćemo mi pored reke. Da, mi treba da budemo pored reke, ali oni koji rade svoj posao treba da brinu o tome da mi budemo bezbedni kad šetamo pored reke. Tačno je. Donekle mi odrasti nismo problem i znamo šta možemo očekivati od ove reke. Ja sam odrastao na ovoj reci od malena, tako da znam njene ćudi, međutim mlada pokolenja ne znaju o drugo. Promenilo se sve od mog vremena kad sam bio mali do sad. Ove hidroelektrane nije bilo, protoka ovakvog nije bilo. Smatram da i protok vode koji se puštanjem elektrane poveća je vrlo opasan. Deca ne znaju kad će biti puštena elektrana, letnjem periodu pogotovo može da se desi. Zamislite da su deca u Nišavi da se kupaju. Tako je, mogu deca biti u Nišavi, odjedna se poveća. Sa tim protokom postoji verovatnoća da dete brzo ode, oni su slabiji plivači. Tako da smatram da građanstvo mora svakog dana da bude obavešteno kad će biti puštena hidroelektrana, drugo treba neke oznake staviti kako to funkcioniše i to bi drastično poboljšalo bezbednost na reci. Hvala vam što ste došli ovde, hvala vam u ime istine, u ime pravde, hvala vam u ime ovog deteta kojeg više nema. Vi i ja smo ovde došli. Ali je istina bitna, pravda je bitna, bitna je naša bezbednost. Tako da vaše ime i moje ime neka se ovog trenutka zaboravi. Naravno, naravno, to uopšte nije bitno. Bitno je buduće pokolenje da se ovo što se desi u ovoj devojčici ne desi još nekome ovde. Mnogo vam hvala. Ko ćete, kažete mi vaše ime i prezime. Ja sam Milan Živić. Mnogo vam hvala. Hvala. Hvala i vam. Hvala i vam. Nastavite šat. Ajde, mali. Ćao, maleni. Ćao, bata. Kako se zoveš? Jel mogu da ga snimim? Kako se zoveš, srećo moje? Bogdan. Koliko imaš godina? 8. Jesi krenuo si u školu? Da. A? Da. Koji razred? Drugi. Drugi razred. Gde šetaš sa tatom? Pa, tu šetamo malo. Kako se zove ova reka? Nišava. Nišava. Jel voliš Nišavu? Da. Ajde. Za koga navijaš? Ne znam, ne gledam futbol. Za zvezdu, kaži! Za zvezdu! Bravo, maleni! Ćao! Ćao! Ćao, prijatno! Hvala vam puno!